Veliki pozdrav svim ljubiteljima vaterpola i ljubiteljima našeg podcasta Pod kapicom. Ovo je novogodišnja epizoda, 27. po redu i u 2021. godinu ulazimo sa specijalnim gostom koji je poseban kada pričamo o istoriji svetskog sporta, ne samo vaterpola, ali vidjet ćete o kome se radi i uskoro ćete saznati zbog čega to kažem. Mi smo srećni što imamo samo pozitivne reakcije u ovih prethodnih, pa koliko već meseci trajemo i nadamo se da ćemo biti sve bolji i da ćemo obogatiti naš sadržaj, ali da ja ne dužim mnogo na samom početku, pa na samom kraju ćemo se i zahvaliti onima bez kojih je ova epizoda nezamisliva, pa da polako najavljamo naše goste. Da, hvala ti na lepoj najavi, hvala ti na ovom druženju u kojoj smo prošli nazad 6 meseci sigurno, možda smo malo požurili sa podcastom, ali upravo su nas inspirisali ovi zlatni dečaci iz Rija da sa njima pre svega odradimo priče. Nismo ih još sve okupili u studiju, ali ono što obećavamo svako da ćemo biti i bolji naredne godine, da ćemo se potruditi da malo naš sadržaj, da kažem, negde i pojačamo po znacima navoda, da budemo i kvalitetni i ekskluzivni i da čujete neke nove priče, jer zaista pričam, stalno govorim, možda sam malo i dosta, da je ovo najbolji poslovni projekat u koji sam ušao definitivno, jer uživam upravo zbog ovih fantastičnih momaka, zbog toga što su zaslužili da imaju i mnogo veću podršku nego što je uživaju trenutno, pa verujem da je ova emisija u tom pogledu pomaže i afirmaciji sporta. Imamo sjajnog gosta za novogodinu, to nema dileme, jednog mladog, super talentovanog, nekog ko je pobarao već sada mnoge rekorde, pa nije zgoreg da nam ispriča o njima, pa te molim da ga najaviš. Da, pa vaše pitanje dovoljno svedoče interesovanju kada je ovaj momak u pitanju. Sa nama je Nikola Jakšić, reprezentativac Srbije, vaterpolista Ferencvaroš. Nikola, dobrodošao. Hvala na pozivu. I evo, obječeno pitanje na samom početku, kako ti se čini naš studio na kraju univerzuma? Odlično. Jedinstven, moram priznati, jako mi se sviđa. Najviše mi se sviđa ova tabla ovde sa svim potpisima. E, pa to ćeš nam se i ti potpisati kada završimo. Možda. Jakša, dobrodošao. Dobro poznajem ovu osobu sa moje leve strane, pa razumio sam i uvod kada je pričam o istoriji sporta. Prvo, kaži mi kako se osjeća jedan dečko realno koji je u 22. godini života, sad imaš 23, osvojio sve što može da se osvoji u klubskoj konkurenciji, reprezentativnoj konkurenciji. Šta te pokreće sad? Pa trenutno se osjećam baš umorno, ustao sam jutros pre 7 ujutru, a što se toga tiče, osjećam se još uvijek nezasićeno, mislim da još ima dosta toga što treba da se uradi, što treba da se osvoji, tako da računam da i dalje ovo neki početak. Mislim, početak traje već par godina, ali još uvijek mislim da sam na početku, jer treba još dosta toga da se uradi i ne zaustavljam se. E sad znamo šta te pokreće sada, a šta te je pokretalo u ranom detinjstvu? U tvom slučaju, kako si odlučio da izabereš vaterpolo? Pa je ovako, ja prvo nisam izabrao vaterpolo, prvo sam krenuo na fudbal, to je jedna jako sramotna priča, pošto imam dve leve noge, ali krenuo sam prvo na fudbal i što mi upisao otac, pošto eto, on je mislio da sam ja talentovan, što je jako pogrešio odmah u startu, tu je već posle par treninga kad se videlo da svi ostali trče na jednu, ja na drugu stranu, da je vreme za neku promenu. I eto, posle toga sam upisao plivanje na Vračaru. Eto, iz nekog zašto sam voleo plivanje. I kao mali sam voleo vodu. I posle 2 godine sam eto otišao na Banjicu u Partizan. I evo sad sam ovde kod vas. A kaži mi, taj fudbal, gde si igrao fudbal? Gde te upisao? Upisao me na... Tamo, slagaću vas, nisam siguran, mislim da je to bilo tamo, ne znam kako se da li dalje postoji, ali bilo je tamo kod Zvezdara teatra, kod moje srednje škole, 6. Beogradske gimnazije, onaj balon, sad ne sjećam se kako se zove taj fudbalski klub, ali verujte mi, nemojte ni da me pitate. Da. Postoje mogućnost da je Hajduk, zato ti pitam. E, nije Hajduk, Hajduk je malo gore, iza malo tamo, da. Ovo je drugi neki. Dobro. E, sad i dalje si jako mladi, mnogo pitanja je bilo na temu usklađivanja sportskih obaveza, škole i izlazaka. Da li si nekad imao osjećaj da žališ što propušta žurke, druženje sa vršnjacima, kako to kako se funkcioniš? Ne, to je, konstantno sam žalio. Pa evo, na primjer, kad sam eto bio na tim pripremama u Americi 2015. propustio sam i maturu i propustio sam eto, tu žurku posle mature što je trajalo, eto, sve u tih 10 dana koji sam bio tamo. Kako su, eto, oni su bili na žurci, ja sam
pratio preko telefona kako ide. Ja, negde nam je, da mislim da nam je Aleksandra poslala da si propustio ekskurziju. Nemojte to, da. Bolna tačka. Nemojte, molim vas. Propustio sam i ekskurziju. Sve što sam mogao, to stvarno sam propustio. Da, to ono, najbolje ekskurziju, trećoj godini srednje. Ono, 7 dana kad se putuje, to Beč, Prag, Budimpešta. Jesam, ali dobro. Na kraju je to isplatilo se, tako da nije bilo uzaludno. Jel, uspiš sada nekako nadoknadiš? Sad, pa nisam dugo išao na ekskurziju, nekako sam u Budimpešti. Ekskurziju, nego ovako na život. Da, dobro, sad je već malo drugačije, ali da, opet naravno ostao mi taj žal što nisam išao, što sam propustio te neke stvari, ali kažem, na kraju se isplatilo, tako da nije mi žao. Da, malo. A čekaj, pored fudbala nije bilo interesovanje za neke druge sportove, nije? Nije, vaterpolo nije. Bio... Nije, uh-huh. Nije, posle toga sam upisao plivanje i posle toga sam otišao na vaterpolo. Da, a pošto si eto propuštao kao mlad, opet znači da si stekao neku radnu etiku, da si u svojoj glavi prebrodio brzo da je trening nešto čemu treba da se posvetiš, pa ko je najzaslužniji što si imao, da kažem, tu radnu etiku i što si se fokusirao na obaveze kasnije u Partizanu? Najzaslužniji za to su moji roditelji ubedljivo, koji su, eto, kad sam bio mali, kad je sve to išlo, konstantno vozili na treninge, vraćali, terali, škola uporedo sa svim, sve sam uspeo da uradim, sve zahvaljujući njima, inače da nije bilo njih, nikad ne bi mogao da postignem sve to što sam postigao sad. Uh-huh. E sad, ne znam da li da ti pitam za pravni fakultet ili da to ostavimo za kasnije, ali da ne pričamo o školi više. Ajmo onda na vaterpolo. Pripadaš generaciji koja nije mogla da se pohvali kako na Banjici teku med i mleko, a Partizan se suočava sa finansijskim problemima. Da li si nekad pomislio da odustaneš? Pa mogu vam reći da jesam, nekad više puta mi je prošlo kroz glavu, posebno kada dođe ta neka subota ujutru, kad skačeš u 20 i koliko već stepeni, u hladnu vodu, napolju 0 stepeni, ono hladno sve, kako se skineš, dolaziš, hladno ti je, već je bila ono, šta ja radim ovde, kako je to moguće, to jeste, bilo je dosta puta, ali eto, na kraju, prošlo je kako je prošlo. Otišao sam na kraju u Budimpeštu u Ferencvaroš, gde sam otvorio novo poglavlje u toj nekoj svojoj knjizi i šta da vam kažem, pa znate sve, tako da ne mogu da se žalim. Eto, to je bilo isto neko iskustvo koje sam prošao, koje je to učinilo me jači, ne znam kako da kažem. Da. Ali dobro, nisu spremni svi da prođu kroz to iskustvo. Nekome hladna voda predstavi, kaže, jednom uskrčim u hladnu vodu, drugi put neću, treći put definitivno ne dolazim, tako da je treba tu istrajati u celoj priči. Pogotovo kad je neko mlad. Kako ne, pa verujte mi, ja sam eto... Kako da vam kažem, nisam se nikad navikao na tu hladnu vodu na Banjici, ali zato kad sam otišao u Budimpeštu, to nije mi trebalo ni 5 minuta da se naviknem na to. A kaži mi, ko ti je pomogao da shvatiš da vaterpolo treba da bude tvoj izbor? Ili bolje rečeno, ko je prepoznao taj talent, možda najviše pomogao u toj nekoj ranoj fazi karijere? Pitate me za trenera ili... Pitam i za trenera, pitam i za i generalno, za životno recimo, ko te najviše usmeravao to? Pa, još kad sam bio mali sam obožavao da gledam vaterpolo i tato sam mi upisao plivanje, to više bilo na neku moju ruku i posle toga sam otišao u Partizan jer sam uvijek bio navijač Partizana i onda sam otišao u Partizan da treniram i na kraju sam eto, kako je išlo polako, postepeno, došao do tle gde sam sad. A što se tiče svega toga, naravno taj rad koji je tu postojali su tu treneri koji su konstantno bili uz mene i mlađe generacije, od kad sam krenuo tih prvih grupa kad sam krenuo takmičarske grupe, pa evo do sad, svaki trener kod kog sam bio, svaki trener je dao svoj maksimum i svaki podsticali me, gurali me da dođem dotle gde jesam, tako da toliko ima ljudi koji su bili tu uz mene, da svaki od njih je nešto uradio da bi ja došao tu gde sam. Uh-huh. Nemaš nekog da izdvojiš posebno, nego... Imam dosta da ih izdvojim, pa eto kad sam bio i kad sam ušao prvi tim Partizana, kad je bio, sam bio kod Mirka na početku, pa kad sam učio i plivanje to koje sam došao iz Vračara, pa posle toga kad sam ušao u mlađe kategorije, kad sam došao kod Uroša Stevanovića, braće Ćirić, Zorana Milenkovića i posle toga kad sam došao u prvi tim Partizana kod Vlade i evo sad kod Dekija, svi su uticali na to da ja budem tu gde sam. E sad, svi tvoji prethodnici su pričali baš o toj Partizanovoj vaterpolo školi čuvenoj. Šta bi ti izdvojio kao specifičnost?
Pa mogu da vam kažem da su tu uvijek bili visoki stručnjaci koji su znali tačno šta treba, šta se radi. Rad je bio glavni, znalo se tačno šta, kako. Škola uvijek je bilo sve kako treba, ne znam kako da vam objasnim. Uvijek je svaki segment igre bio pokriven i u svakom trenutku si znao šta treba da radiš. Uvijek su te gurali sve, bilo je teško, naporno i to, ali eto, kada prođeš to, ostane ti negdje malo mozgu i ostaje ti do kraja života. Jakša, se koliko godina si debitovao za prvi tim? Sećaš li se prvog gola? Ko je bio trener tada? Mislim da sam debitovao sa 14 godina i da sam igrao protiv nekog, možda Žak, tako Žak, nešto. Da. Mislim da sam čak na toj utakmici dao prvi gol. Da, što je to, da, mislim da je bio Igor Milanović trener u, toj, u tom trenutku. Sad nisam, ne mogu da se setim, pošto je stvarno bilo davno, ali mislim da je Igor bio trener. Da. Ima kako je to osjećaj, je li to trema, strah? Kako ne. Skoro kao ovde gostovanje kod vas. Velika trema. Mislim, stavljamo to opustimo. Da. Čega, recimo, u rezultatskom smislu isto tako Partizan je u tom periodu bio odličan. Dve titule, dva kupa Srbije. Tri titule. Smanjujemo sad. Da. Sinjavam se. Jeste, bio je na vrhuncu i eto, ali to je bila eto, neka utakmica koja je bila lakša za trenutni tim Partizana i koristila se prilika eto, ja da debitujem. I znate vi koji to, ja, taj osjećaj, još ja 14 godina da igram sa takvim igračima i onda kao šta je ovo, gde sam ja zalutao? Sam došao da igram vaterpolo ili možda sam se vratio na fudbal, nisam znao gde se nalazim u toj situaciji, ali verujte mi, to je stvarno, ostaje sećanje za uvek. Ja mi podsjeti malo, ti imaš 14 godina, ko je tad oko tebe u bazenu? Verujte mi, u tom trenutku nisam znao gde se ja nalazim, a neko je pored mene u bazenu, kakva mi je bila trema. I eto, kad je krenula utakmica, hvala Bogu, kako ne, dok ne krene utakmica, trema je stvarno velika. I onda kada krene, kada prođe par minuta, onda probiješ i zaboraviš u tom trenutku i onda eto, desi, još ako slučajno daš gol, kao wow, svaka čast i to, verujte mi, to je nevjerovatno. A kaži mi, ko ti od tih trofeja u Partizanu u to vreme, koji ti je bio najdraži? Pa najdraži trofej mi je bio, sad ne da mogu setim tačno koje godine, ali najdraži trofej mi je bio kad smo uspjeli da pobedimo Zvezdu na kraju, na peterci u polufinalu i kad smo uzeli titulu prvenstva Srbije protiv Radničkog. Sjećam se da to polufinale je bilo, izgubili smo prvu, dobili smo drugu i onda kod nas smo igrali treću utakmicu, da smo gubili 5-1, preokrenuli na 7-5, izjednačili na 7-7 i onda uspjeli da dobijemo na peterce sa punim tribinama. Groberi su bili, bilo je stvarno neverovatno. I sećam se posle finale protiv Radničkog, osvojili smo, to mi je, eto mogu vam reći, stvarno, pa sigurno najubedljiviji utisak ostavilo. E, ja ću ti vratiti na sekundu, jer gledam sad pitanja gledalaca, pa ću malo da miksam. Da li dalje imaš tremu pred svaku utakmicu ili si naučio da se slobodiš? Uvek imam neku tu tremu, sad nekad manje, nekad više, zavisno ti pred koga igraš, ali uvek ima trema i nije mi, uvek je tu, ali mislim da to ne, zabrinuo bi se da je nemam, nešto ne bi valjalo, jer eto tamo neku trema tamo me motiviše, bar malo da se napnem i kažem, kad krene utakmica, probijaš nekako kroz to i onda ti bude dosta lakše, zaboraviš totalno. E, a nisi nam definisao tvoju poziciju u timu, tražili su nam da pojasniš šta su tvoje prevashodne obaveze tokom jedne utakmice, koja je tvoja uloga? Pa evo sad, evo u Ferencvarošu, ne znam tačno, imam tu neku, razmišljam i golman da krenem da budem, ali rekli su mi da treba neka posebna obuka, tako da moram da se zagrejem za to, tako da ne može tek u sledeće sezone. A moja trenutna pozicija je centralni bek. Bek, to mi je glavna pozicija. Naravno, opet, rotiram se i to, pošto nije fiksno, ali za sad, bek. Kaži mi, da li je tačno, da li imamo dobru informaciju, da si imao ponudu Dubrovačkog Juga i da si bio onako relativno blizu prelaska u tabor Hrvatskog velikana? Jesam, to je bilo Olimp 2016. godine, to je na 2016-17. da odem u Jug. Imao sam ponudu, ali na kraju nismo se dogovorili oko svega i na kraju nisam otišao i otišao sam u Ferencvaroš, što je na kraju ispalo kao najbolja odluka za mene. E pa da, to je 2017. godina, ti imaš 20 godina, napuštaš svoj dom, seliš se tamo. Kakvi se procesi u tom trenutku odvijaju u glavi jednog mladog čoveka? Bilo je naporno tada, kao idem u drugi grad, jasno da nije bilo daleko i da je bilo, to je realno najbolja opcija, najbliži grad koji sam mogao da izaberem sa vrhunskim vaterpolom. I na početku ono bilo je malo specifično, drugačije, druga zemlja, jezik i sve to, ali eto u toj situaciji sam imao
Mitra i Bobana koji su igrali tamo sa mnom i bilo mi je dosta lakše da se prilagodim i eto, na kraju, evo sad ovo mi kreće četvrta godina i manje više sam se totalno navikao, tako da mi to gledam kod drugu kuću i uopšte mi potpuno sam opušten. Jezik si nam rekao da si naučio. Da, pa sam ga naučio onako tečno. Dobro, dolaziš, svakako dolaziš u general u najveći mađarski klub, Ferencvaros, što jeste svaku. U tom trenutku su počeli da pravi jedan ambiciju za povratak koji, tačni projekat koji podrazumeva povratak na onako na presto kad je u pitanju domaća scena. Podsjetit ćemo da je te 2017. Solnok bio prvak Evrope. Dakle, Solnok je tada bio najbolji i realno dobijaš jednu veliku šansu i za neki lični napredak, jer Mađarska liga je ubedljivo najkvalitetnija u Evropi. Tako je, bila od svih, da, pravo si, ubedljivo najkvalitetnija i ušao sam u eto tu, tek tad formiranu ekipu. Formirala se ona i godinu dana pre toga, ali evo tad se formirala baš, pa od primanje više je ostala ista kao i dan danas. I eto, na kraju igraš Solnok koji je osvojio sve, koji dolazi tu kao glavni favorit. Imaš takođe OSC i Eger koji su isto vrhunske ekipe i naprosto sve, većina utakmice je teška. Nije, nemaš tu sad kao neka, dobit ćeš 15 razlike, neku nećeš, nego utakmice su sve egal. I onda je totalno drugačije. E sad ja ću morati malo da skrenem sa teme. Mene više zanima kako ti se dopala Budimpešta, da li imaš neko svoje omiljeno mesto, kako provodiš slobodno vreme. To isto bilo neko pitanje sa strane, tako? Da, to je moje pitanje. A to je tvoje pitanje, okej. Okay. Budimpešta je stvarno prelepa i jako se brzo navikneš, jako je slično Beogradu, lepo je uređena i dosta stvar, pa ne znam šta da ti kažem, među vremenu, dok nemam treninge ili između treninga, ili se izađe negde da se na piće negde, ili eventualno uveče negde da se ode opet na neku večeru ili nešto, ali mogu vam reći da je jako slično Beogradu i da nema toliko stvari na koje treba da se prilagodiš, osim naravno narod, Mađari, jezik i to, ali ovako, jako slično. Ja, jesi gledao Ferencvaros u Ligi šampiona u futbolu? Kako ne? Išao sam, imali smo karte, dobili smo kartu od kluba, išli smo da gledamo protiv Juventusa, trebali smo je protiv Barcelone, ali uveo se ovaj policijski čas tamo i situacija, eto, kao i svuda takva, i na kraju je bilo bez publike. Ali mogu sam za malo da gledam i Barcelonu. Promaklo te. Promaklo te. Drugi put. Drugi paku. Tako se budu kvalifikovali još jedno. Ikada, pošto je ovo bilo posle. Pa da, oni su se kvalifikovali zadnji put 95. Znači 25 godina. Da. A za 25 možda. Pa dobro, za 25, pa. Možda pređiš u Barcelonu kad će gledaš to lice. Da, da. E, ta sezona 2017-2018 je bila baš onako fantastična. Tada ste osvojili i kup Len, super kup Evrope, prvenstvo i nacionalni kup Mađarske, zaista jedna neverovatna godina. 4 takmičenja, 4 trofeja. Tad smo krenuli jako, što bi jako, se reklo, da. I eto, uspjeli smo da osvojimo prvenstvo, posle toga kako je krenulo, osvojili smo i Len posle toga, to jest pre toga, i eto, onda kako je krenula ta druga sezona, to je drugi deo godine, igrali smo taj kup i super kup, da eto, uspjeli smo i tu da triumfujemo, i nekako smo sad, evo kažu to, posle toga i naredne dve godine, uspjeli smo da vežemo neki neverovatan niz pobjeda, gde, šta da vam kažem, ekipa se napravila takva, uspjeli smo da vežemo. Rekao sam već ovima, dosadno je možda, pustit ćemo ih možda, evo, neki trofej da uzmu vreme, ne možemo samo mi. A koji ti najteže od tih trofeja? Koji je onako najteže osvojen? Uf, najteže trofej koji mi je osvojen, pa dva trofeja. Najteže smo osvojili moje prve sezone prvenstvo protiv Solnoka. Pričam baš za tu sezonu, 2017-2018. A, za tu sezonu, da, onda prvenstvo protiv Solnoka, to nam je najteži trofej, jer eto, pobjeli smo u seriji 2-0, igra se na 3 dobijene, kako došlo treća utakmica, još smo imali prednost domaćeg terena, naprosto, eto, mi smo ušli tako laganu utakmicu, tako su nas razneli, da je bilo jedno 7-8 razlike, da sam mislio da igrali s nama, kako onda došla utakmica četvrta kod njih, izgubio još jedan razlike, i onda poslednja utakmica. Eto, uspjeli smo na kraju neko da dobijemo jedan razlike i da osvojimo to prvenstvo, ali bilo je toliko naporno da ne mogu da vam objasnim. Još posebno kad igra svaku utakmicu na krvi nož, gde svaka greška košta. Tako da je bilo baš naporno, ali eto, uspjeli smo da triumfujemo i to mi je sigurno za tu sezonu, tačnije za tu godinu, ubedljivo najznačajniji trofej. Evo, Mađarska liga je najjača na svijetu. Da li si imao osjećaj da si postao bolji igrač u toj konkurenciji?
Pa mogu vam reći da jesam, da sam napredovao s neke strane, da malo je drugačije isto kada dođeš iz Srbije pod jednim određenim sistemom, da onda igraš u Mađarskoj, u nekom drugom klubu sa vrhunskim igračima, s najboljim na svetu, isto s Mađari, stranci, to je stvarno drugačije, ali mogu vam reći da mi je značilo za karijeru i zadovoljan sam stvarno i nadam se da ću i dalje uspjeti da napredujem ako budem ostao tamo. Uh-huh. A to često, izvini, pričamo o srpskom vaterpolu, mađarskom vaterpolu, kolike su razlike? Pa ima, ima razlike, ali opet, kako da vam objasnim, to je opet kreće od početka, od strukture, od mlađih generacija, trenera i svega do tog prvog tima. I na primjer, evo ja mislim da Ferencvaroš nema možda par samo igrača koji su njihovi, dok je Partizan imao većinu ekipe koja je Partizanova. Uh-huh. To je velika razlika da su oni doveli igrače iz drugih klubova i to da što eto nije im takva škola kao što je Partizanova. Uh-huh. Nakon ta 4 osvojene trofeja stiže nova titula u Mađarskoj i osvajanje vrha Evrope u onom čuvenom finalu sa Olimpijakosom nakon boljeg izvođenja Peteraca. Kako pamtiš to finale? Veliki doprinos ste dali. Stefan 3 gola, Boba je dao tada 1 gol, a ti si bio strelac, ako se ne varam, u petoj seriji penala. Ali pričali smo i pre emisije, utakmica zaista je bila specifična, ali generalno i način, sistem takmičenja u Ligi šampiona, gde se igraju 3 utakmice za redom, nekako je onako jako težak, iscrpljujući i potrebno mnogo snage, koncentracije, motiva, svega da se dođe do titula. Šta da vam kažem, tu smo sezonu celu nekako imamo taj period krajem godine, pa onda prva 2 meseca sledeće, taj neki decembar, januar, februar, da krećemo da gubimo sve što možemo da izgubimo. I onda smo mi tu Ligu šampiona, taj Final 8, točili kao četvrti u grupi, gde smo igrali četvrtfinale protiv Juga, koji je isto bio vrhunski, mi smo se pripremali za njih, gde smo uspeli da triumfujemo, pa što najgore dosta lakše nego što sam mislio, jer smo većinu utakmice vodili, što nisam očekivao, gde sam i onda posle toga igrao protiv Barcelonete, koja nas je dobila 2 puta veoma, pa nije, prvi put nije lagano, ali drugi put pa prilično lako, gde smo i njih na kraju uspeli da pobedimo, a susret pre toga Olimpijakos izbacuje Proreko, koji je bio glavni favorit, gde ti ulaziš u situaciju da si ušao u finale, ne znajući šta se dešava, da si ti u fazonu, ljudi, mi ako dobijemo sledeću utakmicu, osvojili si Ligu šampiona, a mi otišli kao četvrti u grupi. I onda utakmica protiv Olimpijakosa, da je po mom mišljenju, nas je nadvladao taj neki umor, pošto se igraju te 3 utakmice vrhunskog nivoa u 3 dana, što je stvarno nerealno, gde smo utakmicu u jednom trenutku poveli 11-8, gde smo promašili i Peterac i kontru 1-0, gde smo mi utakmicu mogli da završimo i pre Peteraca, ali eto, na kraju 11-11 i uspeli smo da triumfujemo na Petercu, što mi pobedi se ne gleda u zube, tako da sam, verujte mi, bio toliko iscrpljen, toliko srećan, da nisam ni znao gde se nalazim. Kažem, mi smo otišli tamo neočekivajući da ćemo osvojiti, jer kažem, bili smo četvrti u grupi, da smo izgubili dosta utakmica u grupnoj fazi, igrao sa prvim iz druge grupe, naprosto spremili smo se i odigrali smo stvarno vrhunski vaterpolo. Ja, beše, šta si rekao, gubili ste, vodili 3 razlike, u finišu je došlo do... Do 11-11, gde? Smo vodili 11-8, gde smo promašili kontru 1-0, Peterac i dosta situacija, gde su na kraju oni izjednačili 11-11 i opet smo imali napad za pobedu i opet smo promašili na kraju oči na Peterce. Kažem, mi smo tako, mi, ne znam, volimo mi da namestimo to da bude malo teže, da zbog publike, mi to zbog publike, bilo bi glupo da bude finale Ligi šampiona 4-5 razlike, ko će to da gleda? Da, pravo si, dobro, ako je tako, onda sad shvatim sve. Spomenuli smo Stefana Mitrovića i Bovu Nikića, sigurno su ti život u Budimpešti i prilagođavanje oni olakšali. Kako ne, kad sam došao tamo i Mitar i Boban su bili vrhunski prema meni, tu su se nekako naviko, uvijek imao sam to društvo i verujte mi, proletelo je to vreme. Dosta je lakše kad imaš nekog tu pored tebe koji je u ekipi, da neko prolazi ti kroz iste muke. Tako da eto, to prosto stvarno vrhunski, te prve 2 godine su bile odlične. Ne, ja pričaš istim jezikom s nekim, to je da, mnogo važno. Da, kako ne, pa to je najbitnija stvar isto, napravo s nekim možeš da se opustiš, da si konstantno tu i da smo naši, što tako, bi se rekli. Da, da, pa da.
lakše i treninzi lakše prolaze i život generalno. A da, ti treninzi nikako lakše ne prođu, ali da, prolazi sve ostalo lakše. Da. Kaži mi, tim je ove godine malo drugačiji, nema više Stefana, nema Bobe, ali imate sjajan tim sa Angerom, Funtulisom, tu su i naravno plejada mađarskih reprezentativaca. Gledamo Ligu šampiona ove godine na našim programima i kakav je tvoj utisak nakon ova prva tri kola i koje su ambicije Ferencvaroša? Pa evo da kažem, to sam spomenuo ranije, mi imamo taj neki period da naprosto uđemo u crveno, da krenemo da gubimo te utakmice, da krene taj neki loš deo, ali hvala Bogu taj loš deo je taj deo koji može da se izgubi, koji nije neko finale, polufinale, koje ima posledica. I evo, izgubili smo od Solnoka, koji je bio vidno bolje od nas u prvenstvu, izgubili smo od OSC-a, a onda smo izgubili od Breša u Ligi šampiona. Dosta igrača, Deneš Varga i te Zalanki su se isto povredili koleno, par meseci nisu trenirali još od letos, evo, Vamoš isto imao neke bakterijske infekcije i nikako da se okupimo svi zajedno, da budemo svi spremni, svi tu. I eto, na kraju došla je ova Liga šampiona gde smo imali taj Adrian Herceg Novi i Hanover koji su manje više bile dosta lake utakmice, po mojom mišljenju neočekivano, mislim da će biti malo teže, a naprosto došla je Breša koja je vrhunska ekipa trenutno, jedan od stvarno glavnih favorita i do osvajanja Lige šampiona, gde su nas naprosto natplivali, gde mi nismo u formi, eto, krenula je sezona još od juna, gde ti naprosto si sit svega, igrači povređeni, nisu spremni i naprosto su bili dosta bolji od nas i zasluženo su pobedili, ali eto, kažem vam, to je ta grupna faza gde sam ja provalio, da ti naprosto da si prvi ili četvrti, na kraju ti se sve svodi na tri utakmice koje treba da odigraš na Final Eightu, najbitnije je da prođeš. Jer eto, kažem, mi smo prošli kod četvrti, pobedili sve tri utakmice, osvojio si Ligu šampiona, tako da, kažem, najbitnije je da se kvalifikujemo na taj Final Eight, a ta tri dana kad dođu u junu, ta treba da se pokida. Jeste. I to ćemo pratiti. Pratit ćemo, da. Do kada imaš ugovor sa Mađarima? Kakvi su ti planovi za budućnost? Pa mislim da se vratim na fudbal, što mislim o tome. Na košarku? Pa to, da, može. Pa fudbal i košarke, vidjet ću nekako, to me privlači sad trenutno. Šalim se. Sad mi ističe ugovor krajem juna, ali nadam se da ću ostati u Mađarskoj, jer stvarno, kažem, navikao sam se tamo, baš fino pričam jezik. Najvažnije. I pre svega mi je stvarno lepo u Budimpešti, navikao sam se, kažem, osjećam se kao da mi je druga kuća i volao bi da ostanem tamo. To ću znati u narednih par meseci, ali stvarno se nadam da ću dalje karijeru nastaviti tamo. Ajmo sad jakšemo na reprezentaciju. Ti si neko ko baš nije imao previše vremena da se naigra sa svojim vršnjacima u juniorskim selekcijama. Ja, kako mi je to krivo. Najviše sam teo da igram. Pa ne, zašto sam uvijek sam bio najmlađi. I onda naprosto kada dođe situacija, kada dođe ti eto neka juniorska svetska prvenstva za tvoje godište, da si ti napokon sad kao najveći, napokon tvoje godište. Uvijek si igrao sa starima koji su duplo jači od tebe i sve to kao napokon ja i na kraju ne uspem da odigram to mi onda. Još u ovoj zadnji koji je bio u Beogradu, bar sam to mogao da odigram, naprosto da se ostim u nekoj situaciji moćno. Kao evo sad ja igram sa svojima, kao sad sam ja tu najjači, kao idemo. Nisi baš imao prilike. Nisam imao prilike, to mi je isto krivo. To stavljamo u onu grupu tamo što smo pričali, ono što mi je žao. Ali kažem, eto, naprosto šta da, mislim, ne može se porediti. Da li sam igrao svetsko prvenstvo ili za juniore, naravno. To naravno ne može se porediti. 2015. svetsko prvenstvo u Kazanju, imaš 18 godina, nalaziš se u društvu Filipovića, Prlinovića, Aleksića. Da li si očekivao, kakvi bi osjećaj? Uf, to je jako bilo neverovatno zapisati, zato što ja sam došao tada, eto, kao sa 18 godina, došao sam u tu ekipu neverovatnih igrača, najboljih na svetu, gde, kažem, dođem u situaciju da ja stvarno, kad gledaš na treningu i ovako ljude šta rade, da li sam promašio sport, možda sam stvarno trebao da odim neki fudbal. Da. Tako nešto, tako da, to je neko, tada je krenula ta neka moja reprezentativna priča gde kako je krenulo to svetsko prvenstvo, naprosto svi su bili odlični prema meni, nije bilo kao neko najmlađi si ovo ono, uvek su tu podrška, sve što treba da se pomogne to i naprosto sam se osetio kao da sam domaći, kao da sam jedan od njih i naprosto to prvenstvo je proletelo, mislim neću da oslažem kad smo završili to finale, ono da mi se vrti u glavi od adrenalina, od umora, od svega, nisam znao gde se nalazim, trebalo mi je malo vremena, morao sam sednem malo da se stabilizujem, da vidim šta se dešava. Pa to je
Prvo takmičenje i odmah zlatna medalja. Ajde, hoćete vratiti još malo na taj Kazan, baš zbog toga što je prvi put da si uzeo to zlato i rekao si kako ste prihvatili saigrači. Mnogo je bitan osjećaj, verujem, za mladu osobu da se osjeti prihvaćeno. To je da te postave da si ravnopravan sa njima. I verujem da to pomaže i kada pričamo o nečemu što se zove atmosfera, ambijent oko reprezentacije koji u suštini dolazi kao posljedica kasnije neki veliki rezultat. Verujte mi, mnogo znači. Posebno kad bi došao, da mislite da sam došao u tu ekipu i da je ono bilo, ajde kao beži mali, kad si ti došao, da si ti zaluto i to, ne verujte mi, ne bi znao gde se nalazim. Ovako mi je bilo mnogo lakše, navikao sam se tako brzo da, eto šta da vam kažem. A bolje, odmah se uzme zlato, lakše, bolje to nego da se ne uzme, da. Da, pa koliko ti se život promenio nakon toga? Da li si počeo da osjećaš i neki pritisak, da li si osetio da se drugačije ponašaju prema tebi, mislim i na javnosti, na medije, koliko ti se tada promenila neka percepcija životna nakon povratka iz Kazanja? Pa osetilo se naravno, eto, osetilo se tada da malo, eto, drugačije, ipak osvojio sam sa 18 godina to svetsko prvenstvo i onda je bilo malo drugačije, naravno nije bilo loše, jako sam se brzo navikao. Tako da mogu vam reći, bilo je drugačije, ali eto, ponavljam, ništa loše. Iste godine je zlatna medalja u Svetskoj ligi u Bergamu, tu si valjda imao neku neprijatnu povredu, ali si ipak igrao. Tu su mi slomili nos na utakmici protiv Italije, ali to je bilo samo da se zapuši i vraćanje nazad. Jeste, ali hvala Bogu kako mi je... A vidite da imamo u nosinu ovde. Malo je... Šalim se, malo je... A dobro je tad, pošto kako sam dobio taj polomljen nos, nije mi se pomerilo ništa, tako da je samo zarasla samo od sebe. Tako da, samo što sam u jednom trenutku pokazao bi vam, ali nemam sliku, to je bilo odavno, da mi izgleda nos ovako kao neki crtanog filma, ne možete da verujete. Ali da, na kraju je, to je isto iskustvo, prošlo je kako treba, je to se osvojilo, tako da zaboravio sam sad ako niste podsjetili. Da. On se pristi kad prođemo ovako. Dešava se često vaterpolistima take povrede, tako da. Moram da ga pitam da li je zaboravio da si je dan nakon osvajanja Svetske lige u Bergamu položio prijemni na pravnom? Stvarno dan posle, zaboravio sam. Evo, naši gledalci nisu. Kako se pije, vidiš kakve je pitanje si. Vidiš? Zaboravio sam, da. Nije moguće, stvarno ne sjećam se. Znam da je bilo tada, u tom periodu, ali ne mogu setim da je bilo tada posle toga, ali vrlo moguće da jeste. I to je naravno naš Aleksandra. Tako je, da. To ona je postavila pitanje, pa kako si to uspeo? A nije bilo toliko teško, inako pravni prima po hiljudi i po ljudi, tako da sam ja tamo 1450 verovatno bio koji je, tako da nije bilo toliko pretarano teško. Jakša, ulazimo polako u 2016. godinu, možda i najbolju za one koji voli prate vaterpolo u Srbiji. Prvo imaš priliku da igraš pred 20.000 ljudi to finale Evropskog prvenstva sa Crnom Gorom u Beogradu i u trećem svom uzastupnom takmičenju za najbolji nacionalni tim osvajaš zlatnu medalju. Pa aj kaži mi, po čemu pamtiš Beograd iz tog vremena? Pretpostavljam da te mnogo drugara zvalo za ulaznice, recimo. Da, bilo je dosta toga isto normalno, a kako onome što čemu pamtim to, pamtim po tome što smo igrali u areni, to je prvo bazen u areni. Drugo što smo igrali finale pred skoro, slagaću vas, ne sećam, 20.000 ljudi, ne znam koliko je bilo, te ne mogu da vam objasnim koji je to ambijent. Još kad osvojiš pred tolikim brojem ljudi, to je... još meni, ne mogu da, stvarno to mi je neverovatno bilo. Da, u svom gradu si šampion Evrope, toliko ljudi, pretpostavljam da je i porodica bila na tribinama. Ma da, kako ne, svi su bili tu, bodarili, nego, kažem, tu 20.000 ljudi, kad dođete gledaju još finale, igraš ovde kod kuće, to je neverovatno, ne mogu, poravljao sam se nekoliko dana, nisam znao da se nalazim stvarno posle svega što se desilo. E, ako posle toga nisi znao gde se nalaziš, šta bi onda sa Rijom tek? 19 godina i eto, Jakši u Riju, kako si se nosio sa tim pritiskom za početak, gde je Srbija unapred proglašena za favorita, bio je trnovit put, ali na kraju ubedljiva pobeda na Hrvatskoj. Da, pa mogu vam reći da je Srbija skoro svaki put kao glavni favorit ulazi u sve, tako da je to nešto na što se navikneš. A što se tiče Rija generalno, mogu vam reći da sam
Pa ne sjećam se da sam ikad u životu jeo toliko McDonald'sa koliko sam jeo u Riju. Bilo je stvarno naporno još tamo biti koliko, 3 nedelje, koliko već, 4, stvarno je bilo naporno još kada kreneš nerešeno s porazom, da znaš da naredne 2 utakmice moraš da dobiješ i to prolaziš kao 4. u grupi. Ali eto, uspeli smo nekako da se dignemo timski, da smo na kraju se vratili na našu prepoznatljivu igru i videli ste tu, posle toga stvarno nije bilo govora o pobedniku. Eto, to je još jedan primjer da sam rekao, kao 4. u grupi da se ti kvalifikuješ, da igra sa prvim, što nema nikakve veze, samo je bitno ono na kraju te 4. finale, polufinale i finale da se odigra kako treba. Pa do, to je onda stvari neke mentalne snage i... Baš tako, a i navodno, eto, i normalno, naravno da je lakše da igraš kao prvi sa 4. ali u ovom slučaju Špancima nije bilo lakše kad si igrali protiv nas, eto, to 4. finale. Ne kažem, uspeli smo da se dignemo, da pobedimo protiv Australije, duže jako teško, i eto, na kraju smo gubili Japana, koliko se sjećam, 5-1 je bila tu zadnju utakmicu što smo morali da dobijemo, ali eto, uspeli smo da preokrenemo i od tada je krenulo samo ka gore. E, a kako si ti osjećao taj, kako si ti nosio tim pritiskom, jer opet ti si negde, ti u posvesti negde znaš, imaš 19 godina da te čekaju još ko zna koliko olimpijskih igara. Opet sa druge strane imaš saigrače koji su negde u zenitu svojih karijera, možda i neka njihova posljednja šansa da se okite olimpijskim zlatom. Kako tu, kako si ti sebe tu onako našpanovao, kako si razmišljao, da li si imao u glavi hoću sad uradim baš sve da pomognem i njima da, da oni naprave, i si imao neki strah možda veći od greške, baš me zanima taj kako si nosio sa, sa tom vrstom pritiska. Pa evo da vam kažem odmah, nisam imao neki strah od greške, nego manje više je bilo, kažem, da i kad evropsko prvenstvo kad je bilo, vi ne možete veriti koja je meni bila trema igrati pred 20.000 ljudi kod kuće. Ovde nisam osjećao toliku tremu jer sam znao da, eto, mi smo tu, spremali smo se toliko za to, svi znamo zbog čega smo došli, najbitnija je stvar tu. Ja možda nisam imao tremu, vjerojatno su stariji ti koji, eto, kao što kažeš, imali tu veliku tremu, ali ja sam uvijek bio tu da dam svoj maksimum, jer hvala Bogu, olimpijske igre, naravno, bez obzira što je meni, što su meni prve, ne mora da znači da ću ja sad neki sledeći da osvojim, ali sad ako imam ovu šansu, što ne bih osvojio. Tako je. I davao sam, uvijek je tu bio svoj maksimum i to da se pomogne, međusobno da se pomogne. Kažem, tako je krenulo tako loše, gde to ti igra sa Mađarima i sa Grcima nerešeno, gde gubiš od reprezentacije Brazila koja, evo, znam i vi znate da je trebalo da bude jedno 5 razlike za nas, da naprosto smo ušli u tu neki, eto, psihički, mentalni problem, da je to iz kog smo uspeli da se dignemo i da krenemo samo ka gore, i kako smo taj, to probili, to je bio kraj. I eto, naprosto, šta da vam kažem, da međusobno smo se gurali, međusobno smo bodrili jedni druge i na kraju smo, mislim, zasluženo i uspeli da osvojimo. E, zakrenulo je loše, završilo se dobro, sigurno je tu bilo dosta i anegdota i situacija, je li ti je ostalo nešto upamćeno? Ovako iza kulisa. Pa ovako sada iz glave ne mogu da se setim ničega, znam samo, eto, što vam kažem, posle, eto, kada 10 dana ideš u tu menzu, koja je stvarno ogromna, najveća na svetu, napre menzu 100 metara široku, ali naprosto pola stvari tu mi ne izgleda ovako na prvi pogled jestivo. Druga polovina stvari mi izgleda okej, od toga su neke pice i to što ne možeš da jedeš svaki dan. A ova druga količina stvari što ima dobrih stvari, i oni provale kako to ide brzo, onda menjaju s nekim drugim jelima, jer eto, ne sprema mi se samo to, razumete? Da. I onda na kraju, pošto tu bio McDonald's, po tako posle utakmice, ajmo jakša, ajmo još neko, i tamo po jedno 20 Big Macova za ekipu celu. I tako smo, eto, preživljavali. Kažem, jeli smo Mac sigurno jedno 6-7 puta, ne zbog toga što da bi preživjeli, eto, naprosto da promenimo malo, jer, kažem, posle toliko vremena i kada to se ne menja hrana, nema šta da jedeš i nekako da preživimo. Možda smo u Meka uspeli da se dignemo u stvari. Da, zbog Meka, znači Mek je zaslužen za... Da. Da. A kaži mi, olimpijsko selo, da li je tu negde neko ostavio na tebe neki poseban utisak, olimpijsko selo, neki sportista, ono, kome si se... Uspio sam se slikom sa Nadalom. Sa Nadalom, aha. Uspio se slikam, videli dobro, eto, od tih stranih sportista koje sam video, krivo mi što nisam video nijedne ove američke košarkaše, jer oto, oni su uvek odvojeni iz sela, to mi je krivo, bar da je tu uzmem sliku sa nekim od njih.
To sam uspio da se slikam sa Kevin Durantom, a to je bilo vrhunski, ali eto nisam uspio. A voliš i voliš Duranta? Pa ne, volim LeBron Jamesa, ali eto Durant isto da. Vrhunski igrač, kako ne, pa kad bi imao priliku, kad ću imati ja priliku se slikam s njima, ako ne tad. Da. Sada vam kažem koji sam maler. Namislite mi kad smo otišli sad evo za pripreme ove prošle godine, kad smo išli u Ameriku, da odemo da gledamo NBA utakmicu Lakers i Denver, gde ti gledaš Jokaru sa svima i kao eto da viš LeBron Jamesa, neko duživo čovjek. Najbolji NBA igrač na svetu posle 30 i nešto utakmica, prvu utakmicu koja ne igra. A da li je to realno? Samo mi recite, da li je to stvarno moguće? Još je bio tamo, videli smo kao da li je moguće i to je sledeću utakmicu igra. A to je stvarno nemoguće. Nevjerovatno, stvarno. Stvarno, znači... To jeste maver, da. Ja bih to tako doživio, pošto ja bih volio da vidim ovaj neki igrač tako uživo. Ali, mislim, stvarno ne znam. Zamolim, molim te, bar uđi na minu. Uđi na minu. Da kad sam već došao, neću doći opet, molim te. A kaži mi, 2017. je prekinut taj zlatni niz. Tada si okači prvu bronzu oko vrata Budimpešta. Nekako i opet Srbija bila veliki favorit. Svi su videli kao osvajača zlatne medalje. Onda se dogodio taj meč sa Hrvatskom u polufinalu koji je bio onako krajnje neizvestan do kraja, gde je uspela Hrvatska da pobedi. Pa jeste, naprosto se desila situacija da moguće da je bilo malo pražnje posle svega što se osvojilo i eto na kraju mi smo opet tu utakmicu trebali da dobijemo, ali eto nismo bili na našem standardnom nivou, izgubili smo to polufinale i pobedili smo Grčku, ako se sećam, za treće mesto. Gde eto, mora ipak, to nam je došlo malo da nismo baš toliko, jer eto kako da vam kažem, ti igraš finale olimpijskih igara da dobiješ nekog 4-5 razlike, igraš to je 4 razlike igre u svetsko prvenstvo godinu dana pre toga da dobiješ nekog 7 razlike. Jest. I onda eto naprosto da, Hrvatski da se... danih 4, tako je. I onda naprosto se desi situacija da eto možda smo ušli laku utakmicu, ali kažem, nismo bili na našem prepoznatljivom nivou, da ja isto mislim da kao posle toga u Barceloni kad smo igrali polufinale da je bilo, kog sećam, 3 razlike. Je tako? Da. Da, kad smo se već prepoznali, opet je to nešto, to je ne, ono, kako da vam objasnim, taj neki naš nivo, to je teško da se dođe, ali mi kad dođemo na taj nivo, stvarno nas je teško dobiti. Evo, godinu dana kasnije nova titula prvaka Evrope u Barceloni, peterci sa Španijom, najava nekog novog velikog rivalstva. Možeš li nešto da izdvojiš sa tog takmičenja? Pa što se sećam tog takmičenja, mogu da izdvojim da eto, bilo, krenuli smo... Bilo je lepo vreme, ako ništa. Da. Niste ili mek tad, niste tamo. Nismo, tad nije moralo. Bila, u duše, nije, koliko sećam, nije bila nešto baš dobra hrana tad u hotelu. Ali eto, preživljavali smo. Bez meka ovaj put. Ali, što mogu da vam kažem, jeste da isto bilo teško, bilo naporno, nije ovo što je bio lak put da se dođe do osvajanja te evropske titule. Posebno zato što, eto, kad si pobedio Hrvatsku, došao si u finale sa Špancima, koji su, eto, uspeli da pobede... Mu se zna da li je bila Crna Gora i Grčka, tako nije, nema veze, ali ušli su da igraju kod kuće, kao na mi kad smo igrali u Beogradu, da igraju pred svojom publikom, su došli tu oči da osvoje, znaju da smo mi eto kao ubedljivi favoriti, ali naravno nemaju šta da izgube, idu na sve ili ništa, da smo eto uspeli da izvukli smo peterci i na kraju smo triumfovali, da opet kažem, peterci ti su lutrija, kao što se desilo eto sad na evropskom četvrtfinalu mi smo izgubili njih na peterce. Eto, negde pobediš, negde izgubiš. Gde smo sad? Gde smo sada? Sada smo kod tebe došli, do novog doživlja. Ja gledam neke poruke, dobijam neka pitanja nova, stižu pitanja. Overena je olimpijska viza, to smo, dotle smo došli. Je tako, da dobro. Vidimo kakvi si utiske poneo sa svetskog prvenstva iz Vanđua. Pa eto, to i taj Vanđu, eto, bila ta podmlađena ekipa koja, eto, je pokazatelj neke smene generacija koja dolazi kasnije i eto naprosto smo otišli, kažu, opet smo na kako nam zapadno ti Španci na kraju ispada kao da njih samo njih ne možemo da dobijemo i da imamo neki trn da su nam neki trn u oku i eto šta da vam kažem, naprosto ima dosta igrača prvi put igralo veliki turnir, opet četvrtfinale je najbitnija utakmica jer izgubiš, ne igraš za medalju, prođeš, uvek si u konkurenciji za medalju naredne dve utakmice. I eto, kažem, ta utakmica, sećam se, dva popodne, sunce, a sve utakmice su bile ili predveče ili rano ujutru i onda igrati, Španci su bili kompletni,
igrali su vrhunski, mi nismo mogli se sastavimo, naprosto imali smo dogovore koje ništa nismo ispoštovali, stiglo nas je neki taj, da li je bio umor, sve i svašta, i na kraju, eto, ta možda taj nedostatak iskustva i spremnosti nas je koštao tog četvrtfinala i tačno prolaska dalje. Krivo mi je zato što mislim da smo stvarno mogli da iznenadimo sve, posebno sa tom mlađom ekipom, da se vidi da Srbija i posle toga kad odu svi ovi šampioni, da i dalje najbolje. E, a kaži mi samo, to me zanima. E, da li si sad imao taj neki utisak u glavi da si, da si lider, da si neko od lidera? U nedostatku sad tih igrača Andrije, Fiće, Milan Aleksića, da li si osjećao kao neko ko treba da povuče sada veći teret, iako si opet i u toj ekipi bio jedan od najmlađih po godinama? Ja sam u svakoj ekipi jedan od najmlađih, je, da, to ne moraš uopšte da govoriš. Da. Ali da, nekako sam se osjećao kao da tu treba ja da budem taj koji će da povuče, da digne, da uradi, da odradi to. Ali eto, na kraju nije ni to bilo dovoljno. Nisam bio ta, nisam zadovoljan kako sam odigrao taj turnir i bilo je jako loše, ali eto, to je svakako bilo posle svega onoga Liga šampiona, Svetska liga, 6 utakmica u 6 dana, odmah pripreme i to, i naprosto ja se osjećam, sećam se, osjetio sam se toliko umorno da sam, eto, naprosto nisam bio na tom nivou, i to mi je jako krivo, zato što mislim da bar da sam bio na nekom nivou da možda mogu nešto da uredim, da promenim, da ne bude onako kao što je bilo, ali eto, bože moj, bit će prilika, ima još dosta, tako da ćemo vidjeti, ja se nadam da ćemo moći to da promenim u nekom skorijem periodu, što da ne i sad na olimpijskim igrama. Tako je. E, ali svi kažu da ne treba da brinemo zbog smene generacije, jer će Manda Jakša biti među 5 najboljih igrača na svetu. To je laž, bro. To za vaterpolo? Da. Ne znam, nisam... Šalim se. Prijatelj, verovatno, to govori ljudi iz vaterpola, to nisu ne, naši. Ne, naravno, kako ne, da jesu i da nisu iz vaterpola, naravno da mi prija, posebno više znači kada su ljudi iz vaterpola, ali eto, kažem, to tek treba da se ustanovi dosta drugačije sad kad odu ovi šampioni koji su najbolji trenutno na svetu i dalje, i kada oni odu, ostajemo mi ili treba napraviti novu ekipu, novi sistem, drugi igrači, naprosto mora da se uđe. Mi nismo imali dovoljno vremena da se pripremimo za taj Guangzhou, jer eto, imali smo malo vremena, ta svetska liga je bila posle dok smo se pripremili i svi su, eto, nije bilo to. Kad bi imali, eto, onda kad mi, kako sam shvatio i to, mi 2022. imamo Split, evropsko prvenstvo, ja mislim. Tako da mislim da eto, time ćemo pripreme, i to je, mislim da će to biti vrhunska prilika da vidimo na čemu smo i kakva je ta generacija kad može da se pripremi. E, tera ćemo ti malo da analiziraš to, ali pre toga bi mogli da očuvamo jedno pitanje. Još jednom veliki pozdrav za sve gledalce podcasta. Znam da se moj strašni cimer raspričao do sad, tako da evo, bit ću kratak. Neka objasnim situaciju na kraju evropskog prvenstva u januaru ove godine, kad je Prle došao u našu sobu da traži kapicu, šta mu je on dao. Pozdrav za sve. Ćao. Ko je ovo? Ne znaš ko je? Ne mogu da prepoznam. Nismo videli sliku, ali glas je prepoznan sigurno. Ko je neki medved. Da, bez. Što se tiče tog pitanja, ja sam taj koji je dežuran i dalje, koji je najmlađi, koji je dežuran da nosi kapice, lopte, medicinke, što treba, tu sam. Ako treba nešto da vam ponesem, možete samo recite. Dobro. I eto, naprosto kad se završi taj turnir, svi dolaze kod mene da uzmu kapice i šta već. I došao je Prle u toj situaciji da pita za neku kapicu, i ja, pošto nisam imao više ništa, sve su mi oteli, znači, rekao sam mu, evo, izvoli, možeš, evo, medicinku, pa se igre sa njom ako hoćeš, da ne mogu da objasnim koliko je to meni u toj situaciji bilo smešno, ali eto, to je verovatno teo da mi ispričam. A kažem vam, za to, ako vam treba neka kapica, samo mene zovite. Ja ću morati se ubacim da kažem da je Slađa Mandić ili žena od Dušana Mandića te pozdravila i pitala koliko je teško biti Mandin cimer. Pa da pozdravim ovom prilikom. Pa sigurno ne toliko koliko je teško biti Mandina žena, pretpostavljam. Manje ga gledam nego ona, sigurno, tako da lakše.
Lakše dosta. Strašno. Da. Eto, pozdravljamo Slađu. Hoćemo se vratiti malo na Tokiju. Hoćemo, ajde, idemo do Tokija. Ove godine, šta će biti ove godine u Tokiju? Jakša, zaista konkurencija je, čini mi se, sve jača, ozbiljnija. Pričamo o Španiji. Italija uvek opasna, naravno, na olimpijskim igrama i zbog nekih drugih stvari, ne samo igračkih kvaliteta. Mađarska, koja ti igraš sa mađarskim pesticima, znaš u kom su oni stanju, ti najbolje i poznaješ prilike u Mađarskoj. Crna Gora, koja igrala sjajno ove godine na evropskom prvenstvu, osvojila bronzanu medalju. Hrvatska, dakle, jedan onako širok spisak, da kažem, kandidata na olimpijskom prvenstvu koje vi čuvate. Ili branite, u stvari. Šta da vam kažem, bit će sigurno teško. Sve ekipe su trenutno vrhunske i svaka utakmica će biti na krvi nož, posebno zato što olimpijske igre se kvalifikuju samo najbolje ekipe. Tako da će svaka utakmica biti teška, kao što je bilo i u Riju. I samo se nadam da nećemo morati da krenemo kao smo krenuli u Riju, nego da možemo da krenemo malo bolje, da ne moramo da gubimo svih koji dođu tamo. Tako da mislim da biće sigurno teško, ali verujem u ekipu i verujem da smo i dalje najbolji i mislim da to možemo da pokažemo i da moramo da pokažemo i nadam se da ćemo uspeti da odbranimo zlatnu medalju. E, spomenula si malo pre obaveze najmlađeg igrača i sad sve zanima, pošto si na svim takmičenjima, jel te najmlađi igrač, kako izgleda ta vojnička hijerarhija, da čujemo? Šta konkretno? To ne samo sve tvoje obaveze. Ne, sve tvoje obaveze kao najmlađeg igrača. Pa, evo ovako. Kada su neke situacije, kad krećemo rano, budim, nosim sve što treba, te lopte, medicinke, skupljam naravno isto posle treninga, svaki put kad uđem u autobus, brojim, da smo svi na broju, plan i program ide preko mene, pa onda šaljem igračima da se zna kako i šta. Pa to je sad evo što mi jedino pada na pamet. Jedino je dobro što je to, mogu da ukradem neke kapice na kraju turnira, to mi je vrhunski. Vam uvaljujem medicinke, a vam uzivam kapice. E pa da mi čujemo još jedno pitanje. Ajde. Pozdrav svima u studiju. Imam jedno pitanje za Jakšu, a to je da li si se pomirio sa činjenicom da ćeš uvek biti jedan od najmlađih u reprezentaciji? Yes. Stvarno yes. Nema šta, stvarno je tako. I sad kad ovako bude ovo smjena generacije, opet sam najmlađi. Tu je moj brat Raša, ali... Ja, Raša. Ali opet, on je, isto smo, to je... Misliš na Drašovića? Na Drašovića, da. A čekaj, ili si mlađi od Raše ili... Ne, mlađi je on par meseci od mene, ali opet ne znači ništa, jer smo isto godište, tako da mislim da ako Deki bude tu, da je on, će mahinalno da bude jakša. Da, on će mahinalno bude jakša. Da, pa po navici, pa šta, već je tako, eto, danjih 6 godina, što ne bi bilo i dalje. Pa svako, najmlađi sam tu, tako da ćemo se... Ako ništa, bit će mi lakše, će mi pomagati. Ne nazire se niko mlađi, ja? Pa ja ga im nadu mog burazera, ja se nadam da će uskoro on tu negde da krene malo, da krene malo, ne mogu sam, da mogu, namislite kakav sam ja brat, znači ja njega čekam da mogu da mu predam loptu. Sjajno. Ja, to smo i htjeli da ti pitamo, da li ćemo vas gledati u reprezentaciji zajedno? Pa ja se nadam, najviše zavisi od njega, ja sam tu, čekam ga i ja se nadam da hoćete. A kako tebi deluje, kako tebi izgleda ono kad gledaš, malo si pristrasan sigurno kad gledaš rođenog brata, igra sada za prvi tim Partizana, pratiš pretpostavljam šta se dešava, kako ti gledaš na... Odličan je, u meni je on odličan, pa nisam, objektivno, full objektivno. Dobro, okej, naravno, da. Odličan je, stvarno je dobar i mnogo ima, stvarno mislim da može jako dosta da napreduje, ima 19 godina i mislim da stvarno da može, a i da treba da svojim radom pokaže da uđe u reprezentaciju i da zaigramo zajedno. Da, bilo bi sjajno. To bi bilo sjajno. Da, pa braće Pjetlović, pa evo dođemo do braće Jakšića. Jakšić. E, ne znam da braće smo... Braće Rašović i... Ima. Ne znam da smo prošli reprezentaciju karijeru, da li da mi pređemo na pitanja gledalaca? Ajde, možemo pređe, pošto ima dosta pitanja. Ajmo, dobili smo toliko pitanja za tebe, mi ćemo pokušati da postavimo sva. Jelena Stojanović pita, koji saigrači, koji trenerci imali najveći uticaj na tebe? Najveći uticaj?
Najveći uticaj na mene, pa eto, najviše se družim od svih saigrača, najduže sam sa sa Mandom i to, još od Partizana i to, smo zajedno cimer i to, tako da eto, najviše sam sa njim, a što se tiče trenera, nemam sad koga da izdvojim, zato što u mlađim kategorijama sve sam ispričao da sam imao trenere koji su me eto napravili kad sam krenuo da plivam, dok nisam znao da držim loptu, do prvih utakmica početka 13-14 godina, dok onda dođeš u prvi tim kad kreneš da igraš sa šampionima, gde dolazi onda pravi vaterpolo, gde ti vidiš na čemu si, tako da ih ima toliko da ne mogu sad nekog da izdvojim posebno. E, ja da ne zaborim, veliki pozdrav od ti si mlad Sandija Mertelja, koji je nekada bio reprezentativac u Sloveniji u vaterpolu, kaže pozdrav svima, pogotovo šampionu Nikoli. I on pita koga je najviše naučio igre u odbrani i ko je po njemu najkompletniji odbrani igrač trenutno? Najviše za odbranu od koga sam naučio sam od Vlade, s kojim pokazuju te sve vežbe što znam za beka, sam Vlade naučio njega, da. A što se tiče odbrane, trenutno ko je meni najkompletniji igrač u odbrani, a pored mene naravno. Da. Šalim se. Pa sad koga bi mogao da izdvojim na mojoj poziciji, po meni Aleksandar Ivović sigurno, meni on trenutno i najbolji bek, a i mislim da je on tu meni najkompletniji igrač u odbrani. Kako si se osjećao kada si proglašen za najboljeg sportistu sportskog društva Partizana, kako za najboljeg mladog sportista od strane OK? Počastvovano mogu vam reći, zato što je to... Sada Partizan tri puta. Da, tri godine sam dobio Partizanu za redom. Ba, znaš, nismo imali koga drugog. A što se tiče ovog... najboljeg mladog sportistu, to sam stvarno bio počastvovan što sam uspio da dobijem na nivou Srbije, jer tu ima toliko sportista, toliko sportova, gde mi stvarno bila čast da mogu da predstavim eto Srbiju kao najbolji mladi sportista, eto neko tom nekom najboljem svetlu. Jelena Stojanović te pita koji ti najdraži trofej? Moj najdraži trofej, reprezentativni ili klubski? Pa možeš, pa dobro, klubski si rekao već da je onaj, a da je klubski u stvari Ferencvaroš, pretpostavljam da. Da, klubski, eto, za taj prvak Evrope mi je stvarno najdraži, jer eto, smo prošli kroz sve, a što se tiče reprezentativnog, pa mogu vam reći, mislim, eto, naravno, olimpijske igre su olimpijske igre i najbitniji trofej, ali najviše što ću pamtiti jeste igrati finale Evropsko prvenstvo pred 20.000 ljudi ovde u areni. To mi je sigurno ostavilo najveći utisak i eto, to mi je nekaj najznačajniji trofej baš iz tog razloga. Više puta si stavio na balkonu, da li ti je dalje prvi najdraži? Jeste, zato što pojete koliko puta sam bio ispred i koliko puta sam gledao na TV-u i onda naprosto kad dođeš tamo prvi put, ali nekako totalno drugačije, to osjećaj, velika trema. Trema kao da igram utakmicu, a treba samo da mahnem. Da. Tako da jeste prvi mi ostavio najveći utisak. Prvenstvo koje ćeš zauvek pamtiti po atmosferi, publici? Pa eto, to sam odgovorio isto za evropsko prvenstvo, da. To ne može se porediti, kažem. Igrati kod kuće, toliko ljudi stvarno ne može se porediti. Pa to može se ponovi, vjerojatno ako ponovo bude nešto u Beogradu. Ne, pa ja se jedan da hoće, što da ne. Bilo je dobro prvi put, što ne bi bilo opet. Tako je. Aleksandar pita da li dalje ne možeš da se setiš vica koji je Dejan Savić ispričao na jednom time-outu kada je tek ušao u reprezentaciju 2015. i da li je selektor ponovio tako nešto do danas? Nije ponovio ništa, tada ne mogu da se setim jer sam bio u finalu i dobio sam finale i nisam čuo ništa, bio sam samo, sam vidio da je bilo, koliko sećam, 10-4 tada, da je bilo tako da sam samo hteo da, da li je ovo moguće, to sam se pitao, samo da li je ovo moguće. Ali ispričao je znači vici, definitivno to. Da, ispričao je vici. A kaži mi pitanje, da li je brat talentovan za vaterpolo kao on? Pričali smo njemu, da li misliš da ima talenta kao ti? Mislimo na Petra. Ima sigurno, ima i više i zato sam i rekao da mislim da može da bude tu. Misliš da je talentovanije? Mislim da jeste. Lepo. Koga bi od svojih vršnjaka voleo da imaš za saigrač u reprezentaciji? Mislim da dobijem... Tvoj vršnjak. Od tvojih vršnjaka. A kao mi od saigrača trenutno koji nisu u reprezentaciji ili da. od ovih koji nisu trenutno, a ti bi voleo da ih... Da. Uf, pa ne znam,
sve njih, navikao sam se na njih i u Partizanu i ovako, ne mogu sad nekog da izdvojim da mogu da kažem, kao ti, tebe bih voleo, ne, zašto su mi svi tu nekom, kako da kada, taj ambijent kad dođu oni, osjeti se drugačije i navikao si, to je kao iz kluba i onda da dođeš u reprezentaciju, nekako si kao kod kuće, ta atmosfera ti je drugačija, posebno kad igra sa momcima koji su tvoje godište. Ja, nisi nam pomenuo da si u toku evropskog prvenstva u Beogradu proslavio svoj 19. rođendan? Niste me ni pitali. A pa nisam, pa je moja. Evo, sad te pitam. Sad te pitamo. Kad je već toliko bio bitan, mislim bitan je i turnir i sve, a bio i rođendan taman. Jeste, jeste, 19. rođendan, 17. januara, sećam, sad ne mogu setim. Tamo da je bila torta. Dve torte, evo piš. Dve torte, sa igrači su pevali pesmicu i pitanje od naše Aleksandre je da li je pravi poklon stigao par dana kasnije i da li ti si ispunila rođendanska želja. Jeste, jeste, ispunila mi se rođendanska želja. Bilo je bolje nego što sam očekivao. Da, obično ta evropska prvenstva ti se poklapaju. Pa si ove godine, ti je rođendan bio tokom evropskog prvenstva, je li tako? Da, da, isto je sve bilo. Da, da, samo što ti se želje nije ispunilo. Da, ne, nisam za želo, možda isto želje. Ne može dva put isto. Ne može dva put isto, da, tako je. Da, da, to je problem. Gde pronalaziš motivaciju, pita ponovo Jelena Stojanović. Pa motivaciju pronalazim u tome što, eto, kažem vam, mlad sam i dalje i imam još dosta toga i mislim da, evo, kako je ovako krenulo i ako se ovoliko stvari već osvojilo sa reprezentacijom, što ne bi mogli još da budemo najbolji što duže možemo i da napravimo nešto da se zapamti kad odemo, da to je ta generacija, to je ta reprezentacija koja je 15 godina uspela da dobija sve. Mhm, mhm. 5. aprila 2019. u meču Evropa Kupa u Zagrebu sa Španijom odigrao si 100. meč za reprezentaciju. Kako si se osjećao povodom ovog jubileja, to je prvih 100? Nisam imao pojma da mi je 100. jer nemam to praćenje, a niko mi tad nije rekao, nego je bilo, ja mislim, posle utakmice, nije posle utakmice, nego čak smo ono završili par utakmica prošlo, kao, ej, Akšo, ovo ti je bila 100. utakmica, bravo. Stvarno nisam zapamtio, uopšte nisam imao pojma, jer kažem, nisam znao koja je i ono, kao svaka druga utakmica je bila, tek da možda sam znao ranije, pa bi mi imalo nekog utiska. Nažalost, taj meč smo izgubili, ali tako, jeste? Da, opet ta Španija. Opet ta Španija, da, nevjerovatno to, malo se neki kompleksi se osjeća uđe, kad uđeš. Uđe, naprosto uđe u neki, da. Daj se ta situacija, na kraju ti izgubiš, koliko je to, 3 puta od njih, da si u fazonu, opet ta Španija, šta je to, da li je moguće, kao da su nam oni neki, babaroga, da ne možemo da ih dobijemo, ali znam da možemo i da hoćemo. Da, da. Dobro, kad bude najvažnije. Normalno. A najnezgodniji golman? Svaki, ne mogu nikom da dam gol od naših golmana. Svi su dobri. Najnezgodniji golman, što je meni bio uvek kad sam bio u mlađim kategorijama i to uvek kad sam šutirao, bio nikad se mogu soru da dam gol. Uvek mi je bio da to... Nikako sam bio da sam bio mlad i to je da što sad, na primjer, nisam imao priliku da igram protiv njega, nikom njemu nisam mogao da imam go. Kako je krenulo, izgleda ćeš imati priliku. Da. S obzirom da Sora traje. A da li si savladao usisavanje koje te je mučilo? Jo, usisavanje... Morao sam, treba mi, normalnoj osobi bi trebalo možda eto pola sata, meni treba jedno sat i pol, a ubrzanih sat i pol, znači to je ubrzano, da se opusti možda bi mi trebalo ceo dan. Ceo dan. E, slušaj, imaš veliki pozdrav od Mateje i Ivane Šimunović, pretpostavljam da znaš ko su. Ivana, ti si još jednom zahvala na potpisanoj reprezentativnoj kapici i pitala te koja ti je najdraža medalja sa reprezentacijom. To su devojke koje nas prate iz Dubrovnika. Najbijaju za jug, velike navijačice juga i konstantno učestvuju u našim emisijama. Pa, nema na čemu za kapicu, a što se tiče ovog turnira, mislim da sam rekao, eto, to su olimpijske igre i to evropsko prvenstvo su mi najbitnije. E, a kako je biti najmlađi penzioner u Srbiji? Pa ne znam, mislim još odšao u penziju. To ću ti reći tek kad dobijem tamo, mislim da to kreće svako od 40, tako da neću biti najmlađi sigurno tad. Ali dobro, eto, da znaš sa neke strane da si osiguran, to je isto stvarno fino, znajući da eto, imam penziju od 40. Već su oni mene, znači ja u penziju u 40. Da. A kako si se osjećao kao neko koji izvukao srećne dobitnike vrednih nagrada s obzirom da učestvovao u izvlačenju kovrti i uzmi račun i pobedi? Da, sećam se, bio sam s Milicom Mandić, Rakočić, ne mogu se sjetiti ko je sve bio tada, sećam se, ja osjećam se, to je ono,
kako su koverte napravljene kao bazen od koverti. Sjećam se kako sam stavao sa 100 kila tamo, kako sam zavala probao, nisam mogao da hodam kao izlučen koverte, majko mila. E, a čekaj da počnemo malo i sa Sarinim blokom, naša koleginica Sara Radović, pa sad ću da miksujemo. Koji ti omiljeni escape room u Budimpešti? U Budimpešti najbolji escape room koji sam radio je bio ovaj, mogu vam reći, ovaj, kako se zove, da li je Santa Muerte, tako nešto. Baš je bio dobar. Baš je bio dobar, tam mi se baš svidao. Vrhunski, imeno, neću sad nikom da pričam šta, ako budu išli, neka idu, ali taj je bio baš dobar. Preporuči, pa eto, preporuči. Dobar je, odličan je tamo, ko treba, ko bude išao, treba da ode tamo, stvarno je dobar, vrhunski. Meni se baš svidao. Dobro. A ćeš još sad? Ajde, hoćemo, ne, hoćemo, zarednićemo sve, ali možemo i da miksujem. Da li voliš da igraš video igrice? Da, pa sad sam rekao, ovo mi je... Ova gamerska stolica, samo mi fališ neki laptop komp ovde i bilo bi idealno. Dobro. Leon Tić, mišljenje o vaterpolo klubu Šabac. Za sad dobro što sam pratio, dobra ekipa i drago mi je da je to taj vaterpolo Srbije krenuo bar ka gore, da ima dobrih ekipa. Evo sad se igra sledeće nedelje Kup Srbije, što će biti jako izjednačen. Eto to polufinale, posebno polufinale Radnički Novi Beograd, će biti vrhunski. I kažem, drago mi je, vidim da, drago mi je bar da mogu da vidim da je krenulo sve ka bolje. I vidim da je Šabac dobra ekipa i da pravi dobru ekipu. Ja se nadam da će biti još bolji i da će se vaterpolo u Srbiji vratiti kao kad sam ja ušao prvi tim Partizana, pa kad je bilo Zvezda, Radnički, ovaj jedni Ligu šampiona, drugi Ligu Evrope. Da, evo i Stefan se vratio u Partizan. Pa da, zvanično. Krenulo je. Ja, izvini, kad smo već pomenuli Radnički, Strajone pita, neka mi kaže koliko od 1 do 10. 10. 10. To ti znaš, šta vratno. God značilo. Šta god značilo, dobro. Sara, da li vodiš računa o ishrani i kako se hraniš? A da li vam se čini da ja vodim računa o ishrani trenutno kada pogledate? Ne, sad sam stvarno... Sad sam se stvarno malo ugojio i to i na, tako je. Ali vratit ću se na staro, naprosto da je bio taj režim treninga gde je ovo Mađarskoj, kako sam nisam navikao i nikad nisam radio teretanu u toj meri kao što sam radio u Mađarskoj, onda kad radiš tu teretanu sa ovim bazenom nekako je to, sve idem u širinu, a ne treba mi, dobar sam ovako, moram malo da smanjim. Aha, dobro. Filip Noković, mišljenje o Zoki u Milenkoviću, koji je razlog njegovog odlaska, ko je bolji, Stefan Ćirić ili Zoki? Bojica su vrhunski treneri i za Zokija imam samo reči hvale. Vrhunski je bio kad sam bio prvi tim Partizana. Eto, otišao je na kraju kako je bilo. I kao u mlađim kategorijama toliko stvari sam naučio od njega. Baš dobar trener. I nadam se da zna da nemam ništa loše od njemu da kažem i da sve ovo što sam kažem što sam ovde, on je jedan od glavnih zaslužnih što sam tu. Sara, od kog svog igrača si najviše naučio? Kako mi znaš, od kog igrača sam najviše naučio? Od svog saigrača si najviše naučio. Pa, je to važi samo za reprezentaciju ili ovako inače? Pa da kažu za reprezentaciju. Uopšte. Sara pita ova pitanja, ne mogu da verujem, stvarno, Saro. šta da vam kažem, najviše što sam naučio, što sam mogao da naučim... Učio sam od svih, jer eto, kažem, u reprezentaciji kad sam ušao, to je totalno neki drugi svet meni bio. I sad da izvojim nekog nemam, jer sam učio za sve što mi je trebalo, da ako je za bek, za beka, to je bio Ćomi Aleksić. Dobro. Mi je trebalo nešto za odbranu, tu su bili Prle, Mitar, Fića, svi oni su tu. Ako mi treba nešto čak iz centra, to je bio Dule i uvek mi je tu neko imao odbranu, takođe i golman isto, znači, tako da ne mogu sad nekog da izdvojim da mi on tu kao nešto bio presudan, da. Da li je tačno da kada si postigao poslednji gol u meču sa Hrvatima na svetskom prvenstvu u Kazanju, što je ujedno i poslednji gol na šampionatu, 15 minuta nisi bio svesan toga? Nisam, krenuo sam da se smijem sam sebi. Ne znam zašto, imam ta neka... Ne znam zašto, da ne kažem šta imam u glavi i šta meni pada na sve na pamet, ali eto da, istina, nisam znao šta se nalazi i to onda poslije smo se na postolje, meni krenulo se vrti u glavi, adrenalin, umor, možda sam sednem u jednoj situaciji, nisam stvarno znao, mislim da ću se nesvestim. Sara, da li planiraš završiš pravni fakultet i dok li si stigao na tom polju? Što se tiče pravnog fakulteta, ne pitajte me ništa, tu sam gde sam, to je stvarno
tema, dok sam otišao u Mađarsku, nisam uopšte na onom nivou gde sam trebao da budem i nisam, eto, nisam davao nikakve ispite, ništa, baš malo i to tamo, tako kad sam otišao, tek sam dao jedan, dva ispita u dve godine, tako da sam stagnirao skroz i nadam se da ću uskoro uspeti da završavam to. A dok si stao? Dok si stao? Stao sam, na kraju sam bio ne na treći. Ne moramo sada toliko. E, ali to se nadovezuje na pitanje tokom početka korone, bio si u Budimpešti i izjavio si da ti je dosadno, ti samoće teško padaju, da si dosade počeo da šetaš, a vreme ispunjavaš učeći. Znači, nije bilo tako? Ne, vreme sam ispunjavao učeći, ali to učenje je bilo više da učim, to uđe na jedno, izađe na drugo uvo, tako da više nije bilo... Nije bilo kao što je bilo. Krivo mi je zato što sam izgubio tu neku radnu naviku koju sam imao, ali dobro, šta da radim. Ja, pa i sad ovo pitanje. Teško je, Sarino. Ovo je baš ozbiljno pitanje. Filip Filipović ili Andrija Prlinović? Nemoj, Saro, molim. A koja su to pitanja? Sad da izađem iz studija. Stvarno, kako je to pitanje? Kako ja sad izaberem između njih dvojice, recite vi meni? Kako? Ne možete to kažeš da ne pitanje. Kažeš nekog trećeg. Evo, ja ću izaberem ovog cimera Mandu. Dobro. Nemoku ja. Dobro. Čekaj, sada ja. Ajde ti pa još idem. S obzirom da si osvojio sve što se moglo osvojiti, koji si cilj sada postavio sebi i na koji način se motiviš? Idemo još jednom da osvojimo sve. Da se obrne igrice, znači. Ma da. Bravo. Ne, da se još jednom obrne igrice. Pa to, a još jedno su, pa još jedno, to, da. Već smo obrnuli, moramo još jedno. Još jedno, pa to. Da li dalje glavu obistriš pred ispite u parkiću na Zvezdari? Ko su ove, kako ljudi znaju ove stvari. Pa vidiš, mi smo najspremnija emisija. Da, kažem vam, sad trenutno bilo je, jeste istina, ali sad, pošto nisam išao na ispit, ne bistrim nigde glavu. Tako da nisam bio skoro. Uh-huh. U kom klubu bi volao da zaigraš u budućnosti? Pa iskreno da vam kažem, volao bi da ostanem u Ferencvaroš, ovo što sam rekao, da tamo mi je stvarno fino, navikao sam se i volao bi da ostanem tamo. Dobro. E, sve pohvale za učestvovanje u akciji i skretanje pažnje na inkluziju dece sa smetnjama u razvoju. Kako je bilo vaterpolo kapicu zameniti šlemom prilikom akcije adaptacije škole deca ometeno razvoj Dragan Kovačević? Nisu imali šlem za moju glavu, morali smo sačekati 15 minuta da dođe neki poseban, a i taj poseban je bio, ne znam da li ste primetili, ovde malo knap. Nismo primetili. Dobro je, dobro, nemojte ni da gledate. Da. Šalio sam se. Ali dobro, svakako... Lepo je učestvovati u... Ne, bilo je stvarno mi je bilo drago što sam mogao da pomognem i drago mi je što volim da učestvujem u takvim akcijama. Tom sledeći put, ako me budete zvali nešto da sređujem i to, molim vas, XXL veličina kacige i to je to. Eh, pa meni je ostalo... Jokić Katarina pita da će proslaviti novu godinu. Trenutno nemam nikakve planove, vjerojatno će biti to neka... kućna varijanta, tako da ćemo videti, ali stvarno nemam nikakve planove trenutno, jer eto kakva je ova situacija, ne znam ni šta će raditi sledeće nedelje, a ne da li da idem za novu godinu. Bukvalno. Pa ja ne znam više, ne znam da li imamo još neka, ja mislim da smo manje više sve prošli. Da, evo ja gledam isto. Ima sportski moto. Da. Sportski moto? Pa ne, evo kažem, dajem sve od sebe da budem što bolji, da bi mogo da ostavim nešto iza sebe, da eto, može se kaže na kraju 15 godina su bili najbolji, osvojili su sve. Da, ima i ovo, igrački uzor i ko je najteži rival? Za rivala, pa kako da, pitam za igrača ili za ekipu? I za igrača i za ekipu. Pa trenutno za igrača, pošto ja igram beka, najteže trenutno proti koga mogu da igram jeste kad igram protiv Duleta, Dule je vrhunski centar, a što se tiče šta si mi pitao? Ekipe. Da. Što se tiče ekipe, ja mislim da je tu uvek najteže igrati protiv eto to Proreka. Protiv Proreka. Da su oni uvek najbolji, da su uvek klasa i da su uvek glavni favoriti. Da. I igrački uzor? A igrački uzor uvek sam gledao, i kad sam gledao za posteto, prema sam postao back, uvek sam gledao Vladu i Vanju. Vladu i Vanju, aha. Da, oni su mi bili stvarno... top. Mm-hmm, super. Evo ja se gledam, mislim da smo manje više na sva pitanja odgovorili. Nemoguće. Da, izgleda ima da Sara jesmo. Neko glupo pitanje. Izgleda da je to to. Eto, ono što ja volim da pomenem na samom kraju porodice, mi smo tvog brata spomenuli, ali ja ovom prilikom da pozdravimo tvoju mamu i tatu koji su verovatno najzaslužniji. Jesu, ja sam rekao, oni su najzaslužniji, tu su. Gledat će sigurno ovo.
Verovatno ću dobiti neke kritike posle toga, verovatno za novu godinu. Mama voli da kritikuje to. Krenuo si rečenicu sa pa. E da, pa. Moja mama voli da kritikuje, pa. Pa. Evo, unapred da bude lakše. Tako da, eto, da. Naravno, oni su, eto, zaslužni za sve to i sigurno se zahvaljuju na pozdravu, mogu se zahvaliti umjesto njih. Tako da, gledat će i... Mislim da oni svako gledaju emisiju stalno, tako da, super, da su veliki fanovi. I gledat će tebe verovatno opet kod nas. Ne, prvom pazi, ovo je tvoje prvo pojavljivanje ovde, ti toliko još toga ima da kažeš u vaterpolu, jako si se šali da će malo da pređeš na fudbal, ne damo te fudbalu, ostaješ tu i družit ćemo se, pošto će biti sigurno i novih velikih rezultata, bit će svega i svačega u tvojoj karijeri, tek si počeo, a toliko mnogo postigao i hvala ti puno što si bio naš gost. E, ja ću da te pitam, samo izvini, pitala sam na početku kako ti se sviđa studio, a sada te pitam kako ti se čini intervju. Jel nema dreme? Dobar. Imam samo jednu manu za neka pitanja od neke devojke ovde što mi postavljala, ali to ćemo posle kad ugasimo sve, sredićemo to posle. A inače je stvarno bilo dobro. Hvala vam puno još jednom na pozivu i družićemo se opet, ja se nadam. Hoćemo sigurno. Pa evo, pa šta sad radimo? Da se za novogodišnje čestitke zahvalimo našim saradnicima. Ajde, mislim da su zaslužili. Ajde, možemo redom. Znači, sastavni deo naše emisije je konstantno naša draga Aleksandra Milošević, Jelena Stojanović, Marina Đurić, Mateja Ivana Šimunović, srpska reprezentativka Jovana Pantović, Aleksandra Pantić, naša naravno koleginica Sara Radović, ako preživi. Da. Naravno, i naravno Sandi Mertelj, koga je pozdravljamo ovako posebno, bivši reprezentativac Slovenije u vaterpolu, koji takođe učestvuje redovno u našim emisijama, postavlja pitanja i ima tu još ljudi koje nismo nabrojali, eto, širi se baza i naših saradnika i to mi je posebno drago. Drago mi je što ljudi učestvuju, eto, postavljaju interesantna pitanja, rado učestvuju u ovoj emisiji i ne znam, možemo zaista da zaključimo godinu. Ništa da zaključimo svima koji se javljaju i postavljaju pitanja, stvarno ih je iz nedelje u nedelju sve više i više. Hvala vam od srca, hoćemo da najavimo sljedeće goste ili pa možeš, slobodno, možeš, da. Da kažemo da će sa nama biti Nikola Rađen. Nikola Rađen je s nama, da, sljedeći gost, imamo tu još neka iznenađenja koje pripremamo, ali ajde da ne otkrivamo imena, ali bit će sigurno uzbudljivo u studiju Na kraju univerzuma iz početka 2021. godine. Ja sam sigurna da ste uživali u ovom intervju sa Jakšom, a mi se vidimo u 2021. godini sa Nikolom Rađenom, tako da šaljite pitanja. Svako dobro.